Evo kava. E, dajde kona da mi to popijemo. Sad ćemo. Nego, Jelka, ja čuh da ti ideš za Njemačku. Otkud ti to znaš? Pa, čula priča se, mislim, pa ako velim, svi znaju, a men moja Jelka nije ništa rekla. Ja to nisam nikom pričala do Čedi. Jel ti on to rekao? Ko? Nije Čeda. Doduše, možda je on nekome ispričao, pa taj neko men rekao, ja ne znam ko je. De, uzmi kavu. Jest, istina je. Trebam ići u Njemačku. Ispao dobar posao, pa ko velim da ga ne propustim. Ne može se živjeti od poljoprivrede. Pa jest, u pravu si, ne može se živjeti od zemlje. Sam znaš, Jelo, nije ni tamo baš lako. Znam da nije lako, ali šta ću, ženo, moram u nešto okretati. Pa da, u pravu si. Ali, znaš, zavisi i kakav posao ćeš da dobiješ. Da ti kažem, trebam čuvati nekog džeda. Da, 1.500 evra plata. Imaću stan i hranu. Kud ćeš bolje? Dobra plata i stan i hrana. A mislim, taj džed, je li on baš teško bolestan? Ajoj, kaže mi sestra, sav je neki upatan. Kaže, samo očima mrda. O, Jelka moja, napatit ćeš se, ajoj. Joj, kad bi ti ja tako nešto napravila da ostavim familiju, da ostavim svog Leona, Milu, snajku, kuću, zemlju, živinu, stoku i neđu. Nije ni meni lako, Milka, ali šta ću? Moram. Ali Jelo, tuđi svijet je tuđi svijet. Pa pun je budala, znaš i sama. A ko zna i kakav je taj džed? Ma da ti kažem, kaki god da je, iću vidjeti, probati, vidjeti kako je. Pa šta? Lako mi se vratiti. A da ti kažem, ako bude dobro, ja ću gledati da što duže ostanem. Ma dobro, ja sam kažem da ja ne bi mogla tako nešto da odlučim, znaš. Mislim, i tebi savjetujem ko sestri da odustaneš. Šta će ti familija? Šta će ti? Mati ti je stara. O što da se razboli pa da padne na postelju? Ko će je poslužiti? Neka. Mati moja je još dobra. Još se može sama poslužiti. A Čedo, pa ti znaš da Čedo zna svašta raditi. Nek se malo više potrudi oko kuće, a ja ću tamo zarađivati pare. Ti baš čvrsto odlučila. Jesam, Milka, da čvršće ne može. Dobro, nek ti bude, proba. Evo i moje tetke Bosiljke. Ajde, ljepotice moja, odsjedu ovdje do nas. Odi, tako. Dragi moji prijatelji. Lutka moja. Zdravo. Dragi moji prijatelji, dobro mi došli. Dobro mi došli i ajde da mi popijemo, da nazdravimo za našu djecu. Ajde. Šta je, prijatelju Čedo? Ajde popi. Ne mogu nešto, zavrće me u sisirištu, to je suže želucu. Pijte vi. Znam ja da je tebi teško. Oni su još mladi, djeca tako reći. Ali bolje da se uzmu sad, kad se vole, nego da ostanu neudati i neoženjeni. Evo ti moje tetke Bosiljke, odličan primjer. Lijepe godine su u njoj, a još sura. Kad je htjela da se uda, njeni nisu dali. Rekli joj, neš za njega, pa makar se nikad ne udala. I osta jadna nenačeta. A gadno je to, znaš, kad ti roditelji određuju šta da radiš. Ja nisam slušala, ja sam otišla sa 16 godina. I evo šta mi fali. Tako, eto, a da slušala svoje stare i ti bi ostala stara cura. Ali ja ću moju tetku
udati, ako Bog da, ne kažem ja, bilo je tu prosaca, znaš, bilo je svakakvi, ali sam ja to sve rastjerao. Moja tetka treba jednog pravog muškarca, dolazili neki Amerikanci, neki penzioneri. Amerikanci? Da nije Brad Pitt bio? Nije taj, svakako, ali ja sam to sve rastjerao, moja tetka je jedna čestita žena, poštena, vrijedna. Juče je sa mnom cijelo prije podne krmke ganjalo. Provali, tijeli se razbježat po selu. Da ne bi tetke, on bi, ona sve polet tamo, polet vamo i sve isjavi u svinjac. Ona polet tamo, polet vamo. Na čemu? Na metli? Aj, trtare moj, pričaj. Ama jeste očio mi tvojih. Kako je na tim štakama trčala? A ja sam se čudio, baka prio. Svojim očima nisam mogao vjerovat. Krstio sam se ovako, s obe ruke, ali moja tetka kotica trkačica. A kad je kotica trkačica, što je ne upišeš u atletski klub, pa nek trči maraton? Dobra ti je ideja, Čedo, tetka. Od prvog ideš na atletku. Tako je. Evo kafice. Ajde, izvolite. Ajde da mi popijemo. Jes, da popijem. Da nazdravimo za našu djecu. Ajde. Ajde. Aj, živili. Aj. Pa kad to ona hoće da ide? Sad ovaj koji dan treba ići. Već? Pa nije ni meni ništa rekla. Drži u ta tajnosti. Krije ko zmijano noge. Pa koga će ona to tamo služiti? Da izvineš, koga? Nekog za gonđiju. Debolan komšija, Bog ti dao. Pa nije tvoja jelka taka žena, Bog s tobom. Ona kaže nekog djeda. A taj djed malo stariji od mene. Ajoj, mora da je baš teško bolestan. Jadan upatan. Pusti ti tu priču. Čim on traži ozbiljniju ženu, a neće ozbiljnijeg mu muškarca, ko što sam ja, odmah znaš koliko je tu sati. Ajoj, teško će to njoj biti. Ajoj, ako ne more rukama, ako ne mere ni nogama, ajoj, pa treba to oblačit, preslačit, nosat, kupati, ajoj. Kupati? Eto ti pa ti sad zamisli. Ja to, brate, ne bi mogla. Pa ne bi kad si pa pametna žena. Nisko kova moja glupača, šuplja je glava kod rkveno zvono. Komšince, ljubim te. Bil ti meni učinila jednu uslugu? Pa dragi komšija, pa što pitaš? Pa šta god može ja ću učiniti. Bil ti malo popričala s njom da probaš da je odgovoriš od tog njenog plana? Aha. Znaš, ipak da joj nekako objasniš i ti žena se s kustvom. Dobro, komšija, pa pričat ću ja sa njom, ako bude htjela da me sluša. Ma ona mene ne šiša ni 2%, tebe će ona poslušati. Dobro, de, ajde smir se, ajde popi rakiju, de. Gdje rakija? Evo je, komšija, evo. Jo, de, komšice, izvini, skoro sam spao zbog glama. De, miskiraj se, aj živio. Živila, hvala. Je li baba, ti se ništa ne oglašavaš zato što ti čer ide u Njemačku. Pa šta ću ja, šta se moja riječ ovdje sluša? Ako hoće nek ide. Znaš ti, šta će ona tamo raditi? Znam, čuvat će nekog špatnog djeda. Nije baba špatan, nego upatan. I taj djed ima 55 godina. Bogati, tako mlada, tako bolestan. Pa, pitanje je li on bolestan ili se samo pravi? Jeste, kaže da je skroz logiran, samo očima mrda. Mrda on, još nečim baba. Šta me briga? Ona nek ide da proba. Ako joj ide, nek ostane. Ako ne ide, nek se vrati kući. Iće njoj. Znam ja to. Ide njoj. Upada. Ozgo. Pljup. Pa što ne bi? Vrijedna je ona. Je li baba? Sjećaš se ti koliko ti ono popio one rakije kad se komirala pa mi mislila da su otegla papke? Pa nismo mjerili, ali bila je pleta 5 litara, a nije bila puna. 5 litara. Ona mala pletica. Baba, bil ti sad popila uz kavu jednu rakicu?
Ti još pitaš, pa bijako ima. Znači, popćeš sa mnom jednu, a? Pa s tobom, zete, uvijek. Sjeti tu, idem ja da donesem rakiju. Hajde. Gospode Bože, šta će ovo biti? On meni nudi rakiju, uvijek je krio. Dobro jutro, striko. Dobro jutro, mrvo. Gdje si ti poranio ovako ranije? U guzicu na vaša, reto gdje sam poranio. Uostalno, šta tebe briga gdje ja ide? Gdje pitam samo. Nego, gdje pi kafu, ohladi se. Ma jebeš kavu, naspide ti mene jednu rakiju da dođem sebi. A što da dođeš sebi? Sinoć kad si došao, nis bio pijan, činim se barem. U stvari, ja sam već bio zaspao. Nego, ne bude tebe juče čitav dan. A ne pita me, mrva. Ništa me ne pita. Jučerašnji dan mi je bio najgori u životu. Što? Šta je bilo? A možda bi bolje bilo da ti ne pričam. Priča? Znaš da ja neću nikome reći, sliku. Ti nećeš nikome reći. Ko da ima šta reći. Šta je bilo? Ti niko napao? Napalo me, mrva, napalo. Samo ko da mu ja ubijem Boga u njemu? Nevidljive sile me napale, mrva. Nevidljive sile. Nevidljive sile. Kako to? Aj da ti ispričam. Moram nekome. Da ako mi lakše bude. Ova dobra. Gdje si je krio? Ha, baba, ne mogu da ti kažem, to je ta tajna. Aj popi da ti dospem. Hoću, ali i ti sa mnom da pijem. Hoću, baba, baš mi se jutros nešto pije rakija. Ja vide, ovo dvoje, nikad vas nisam vidjela da zajedno pijete kavu, a još i rakiju. To mi, čero, za srećan put tebi nazdravljamo. Pa dobro, mama, nazdravljajte, ali niste baš morali pletu donijeti. Pa, dalek je po put. Znaš ti gdje? Njemačka. Jes, jes. Nemojte vi preterivati samo s tim. Polako vi s tim. Gdje se ti obukla? Neće vi još doći. Pa neće još, ali ko velim da sam spremna. Vidim ja, tebi se žuri da što prije. Nisput prašna. Joj, Čedo, ćuti, molim te. Idi namiruj stoku. Ne ubijaj tugu rakijom. Ja sam stoku namirio, samo još tebe da namirim i primirim. I ako pijem svoju rakiju, pijem. Aj, zete, naspi još jednu. Baba, šta ti veliš da ja tebi donesem malo veću čašu? Bože moj, šta će biti da je ovako velikodušan? Evo je, baba, evo, ko će stalno dospati, otpadaše mi ruke. Deri, baba, ajde. Živla, baba. Živio je. Samo je, čukni do noa, ajde. Neću nakiju. Ajde! Neću nakiju. Ma nije, čak ja neću da te koljem, rakija, ajde. Neću nakiju. Jelka, donosi onu ribu iz kuhnje, smrdi kao da je tvorić crkva u kući. Ajde, bijem tebe i ribu, sklanjaj to. Ti smrdiš. Ajde. Ama neću nakiju. Ama to je da dobro ti ćete... Neću nakiju, neću. Dobar dan, komšo. Zdravo, komšo. Samo si mi ti trebao. Ja zovem Čedo. Jelka, Čedo, niko ne odgovara, čujem unutra nekakva lampa, ne znam šta je. Ušao da pomognem vim. Eto, komšo, kad si već ušao, nek si ušao i kad si već sjeo, nek si sjeo. A ko je ovaj čovjek, gospodin? Pojma nemam. Kako nemaš pojma, čovjek ti sjedi u kući. Pa nisam ga stigao pitati. Aha. A šta mu je s nogom? Došao dolje u ovaj moj Jošić i upao u ovo, ja postavio gvožđa za listu i sjebo i svoju nogu i moja gvožđa. A što mu je glava zamotana? Ako glava, pa pao s ove ovdje uglovnice i mrno glavom od stalo. On mi nogu ja mao. Šta priča on? Ma pojma nemam, nešto mrnđa savić.
Čekaj, ima on valjda jezik. Komšo, brate ti ko neki inspektor. Šta ovo, šta ono, šta ovo? Šta ima jezik, ali mu probušen pa malo nateko pobogu, brate, šta? Znaš zašto sam još došao? Jel vidiš ti ovu policiju silnu po našem selu danas? Ba, vidim, se cijeli Boži dan tu nešto po selu drkaju. Tan drkaju, da. A znaš zašto tan drkaju? Pojma nemam. Nis čuo. Opljačkana ona trgovina dole niže doma. Da. Došao čovjek sa autom. Uletio u trgovinu sa sve čarapom, onako maznuo pare i nagario. A u tom trenutku baš slučajno naišla policija, pa za njim. Ali izgleda da ga nisu uvatili. Jesi vidio to, momak? A ko bi to rekao, sunce ti poljubim? Da, zato su i ove svirene njihove danas cijeli dan blero. Ali sad su stale. Ili su ga uvatili ili im je pobjegao. Ono je. Ma ko sjed tu, ko zna šta sad kaže, ko komšo. Ja bi te lopurde obilježio za cijeli život. Kogod ga pogleda da zna da je lopov. Kako? Čekao bi im desnu ruku, s njom krakradu. Pa kako bi se onda ovi naši pozdravljali? Onda ja. Ama sjedi, gdje ćeš? Nikom ja, da li nikom? Ja ću te odvesti. Moj komšo, jes ga udesio sam. Što sam ga udesio? Kud je išao u moj ljeljošik? Ajde, odvesti te. Izvijeni komšo, moram ga odvesti. Aj, živio zete. Živla, baba. Baba, jel tebe imalo uvatla ova rakija? Nije, baš mi ide. Kako nije? Pa popili smo više od pople plete. Pa jesmo, ali ništa. Kako te onda komiralo, a sad ništa? Ona bila loša rakija, imala neki šmek. A ova glatko teče, znaš. A je to tebe uvatilo? Mene uvatilo odavno. Prekidam ovo! Pa nemoj sad kad je najbolje. Ajde ako nećeš ti, ja ću nastaviti sama. Ne mene, prekidamo, propao mi plan. Kakav plan? Nije ni baba važno, ni nikakav. A valjala bi još jedna čaša. I tako ti kažem, prijatelju, crne torbe, brate, nigde. Išli smo i u tu tvoju šumu, prečešljali sve, ma nema nigde, brate. Nego da nisi možda ti video ili možda mahinalno uzeo ili neko tvojih ukućana, a? Pobrati me, za mene i moje, ja ti glavom garantujem da nije niko. Mi tuđe nećemo, a svoje ne damo. A znam, brate, pošten si ti čovjek, znam ja tebe. Ali moram, brate, da vratim te pare vlasniku, nisu to bile neke pare, aj. Jel, a šta kaže lopov? A šta da kaže, brate, bunca nešto, ništa ga ne razume čovjek. A i onu ruku ste mu sjebali, brate, ne može da piše, ne znam. To nisam ja, Jelka ga mlatnula, brate, ma pusti je. Nije ni važno koga je mlatnula. Sad čekamo da mu spadne taj otok, da mu splasne jezik, da bi mogli da vidimo gdje. Zdravo, ljudi! Zdravo, Stevo! Stigla roba, gdje je baba? Evo me, Stevo! Evo me! Ajde, baba, ajde, požuri! Imam posla, pristavlja sam koto, dolje mi ljudi peku rakiju. Ma ajde stičeš, bogatic, pa sad da se to ne izlupi. Ne, neće. Evo 100 litara kako smo se dogovorili. Mogao sam ja tebi i sutra donijeti rakiju, ali kad ti rekao da imaš novce, rekao da ja to odmah pa ću. Ne može sutra, evo 500 evra. Mašala, da ti pomognem oko rakije. Ajde. Šta će ovaj s ovim volkim pletama? O, lako piti, a teško nositi. Samo da ti kažem, baba, može biti litar više, manje nikako. O, prekontrolisat ću ja to, Stevo. Samo kontroliš, ali Stevo Došlić nikad nije dao obraz zbog litre rakije, nikad. Vidit ćemo, aj tamo. Ajde još. Oćemo gore. Gdje ćemo s ovim, baba? Evo, aj stavi tu, pa ćemo odnijeti nekako. Ajde. Ljudi, pomozite babi, oko ne plete. Aj zdravo, moram i žurim. Oće, aj zdravo. Zdravo. Baba, šta će tebi tolika rakija?
E, zete, neću više da zavisim od tebe. Tvoja čašca rakije je velika ko kuća. A odakle ti pa pare? Imam ja pare. Ti imaš pa pare. Pa tvoja penzija, 200 maraka ti to potrošiš za 3 dana, a ušteđevine nemaš. Oklen ti. Našla, zete, he? Gdje si našla? Ja nemam ništa sa sakriveno. Našla u šumi. U šumi? Da, u Jošiljiku. U crnoj torbi. Otkud znaš? Sjedu, ovdje sjedu, tu, vidiš, djede. Ovo je kuća tvojeg sina Neneđe. To je ovako jedan debo, čovjek bublav ko roljak se na nado ima 180 kila. I ima ako se crveni kačket. I sad kad se on pojavi, ti njemu potrči za zagrljaj i kaži, gdje si Neneđo, sine moj, jesi razumio? Odo ja sad. O, komšu, jesi to došao da me vidiš, a? Jesi Neđo, sine moj? Šta je s ovim, jel ovo je dobar s glavom? Nije malo u vinklu, sjed dolje, džede. Vidim ja da nije u vinklu, zamijenio me sa svojim sinom, nego... Ko ti je ovo? To je neki moj rođak. Došao malo kod od mene. I hoće da vidi bunar. I hoću bunar. I bunar. Ja se sjetio ti imaš ovaj bunar. Pa ga dovoda vidi. Ajde da ti pokažem bunar. Ali ćemo malo odalje da se ne baci u njega. E, vidiš, ovo ti je bunar. Evo ga. Vidiš, 25 metara dubok. A voda ledena kaj zmija. E, ali nećemo mi sad u vodi, pošto si ti čedin rođak. Imam ja za tebe nešto bolje od vode. Moja rakija od šljive Savke. E, a žena mi se zove Milka. Ajde. Komšo, sjed, djede. Ne bi mi pili rakiju, išli bi. Komšo, aj jednu snogu. A nemoj, ljubim te da idemo. Ma ajde jednu popijemo i da džed proba. Ne smije džed. On ima slabo srce, a jetra mu se skroz spržila od alkohola. Hoću ja jednu rakiju. Čuti, kakav ti rakija, sad ćemo ići. Kuda? U kući. Dobro, sine. E, vidi, on i tebe zove sine. Ma on, koga god vidi o njemu si sine. Sine. Evo je. Ajde. Nije baš to dobar, sa glavom, pa šta će. Ajde. Koliko... Dobro. Aj, živ ti meni bio. Živio, da. Da. A koliko džed ostaje kod tebe? Ostaje još koji minut. Još koji sat, pa ću ga vratiti ku kući. A kako je došao? Kako je došao? Pa kako je to došao? Došao kako je došao? Ja njega ne znam kako ću ga vratiti. Aha. Pa nikad mi nisi pričao o tom svom rođaku. Ma to je komšo, jedan moj daljnji rođak. Deveta kiselna. Aj pusti. Aj komšo, živio. Ajde idemo. Dobra, ajmo djede, polazi. A kuda? Guzicu, ku kući. Ajde brate, ajmo. Neđo, sine moje. Jel bilo dobro? Šta on govori, jel sad dobro? Pa, komšo, on je nekad bio glumac. Više, već šešir ima i to. Pa misli da se snima film. Da. Nisam ga ja nešto vidio na televizoru. On je bio mater. Kom je mater? Komšo, glumac, a mater. Aha. Ajmo, djede, popolazi, ajmo. A kuda? U guzicu, kući, brate. Ajde. Ajmo. Ajmo. Ajde. Trao kogomšo. Sin. Mater. Kako muško može biti mater? E, dečkići, evo kafica. Hvala. Lijepo. Samo je nekako nezgodno ovdje sjeti. Premijem se ja tamo. Ovdje mi je nekako ljepše, udobnije. Vidi ga, jesi
simpatičan, majke, pa što se gnjezdiš ko koka? Sjed džačeš, vide koliko prostora, kolika kuća, koliko soba. Jes, ima puno soba. Da, 6 soba, 2 kupatila, od toga jedno s bideoma. Samo šteta što su sobe ne iskoristite. Neiskorišćene, komšija, neiskorišćene se kaže. Nemoj ti sikirat, kod mene je sve iskorišćeno. Ajte vi, popite. Aj, oj. Šta je bilo? Zaboravila šećer. Joj, ja se izvinjavam, izvinjavam se. E, sad čim se ona vrati, ja krećem u akciju, a ti javi se. Izlazi. Nema problema. A koliko će tebi trebati vremena za glavni posao? No, ja sam zato tata Mata. Minut, dva i gotovo. A... Izvolite za slate. E, hvala, komšinice, ali pazi, i da ga nisi donela iz tvoje ruke, već slatka kafa. Džavole, daj moju kafu. Braće, ja ipak na svoje staro mjesto. Nekako mi je tamo promaja. Komšija, kod mene svi otvori dihtuju majke, pa kupla novu PVC stolariju. Vjerujem ja tebi, Branče, da tebi sve rupe dihtuju, ali men duva preko leđa. Joj, duvalo, ne duvalo. Ajde, izvolite, slušte se. Ajoj. Šta je sad? Pa zaboravila rakiju. Ma draga, Brankice, nemoj se ti sekirati i opterečavati. Može i bez rakije. Ne bi se ja opterećavala, znate kako kažu, kava bez rakije ko udovca. Pa, moram ići. Izvinite. Nešto mnogo izvrdava. Ma, osjeća ona tvoje pretenzije. Šta osjeća? Nameru, Trto, nameru. Aha, jest, neka osjeća. Čim se vrati, ja stupam u akciju. Ajde, pomjer se tam da ona sjedne pored mene ovdje. Ajte! Neka, Brankice, ja ću. Da se ti ne mučiš. Gentleman. Evo, inspektore. Hvala. E, tako. Aj, živli. Ajde. Živli, ova će rakija biti dobra, majka. Sigurno, dobra ko što si ti. Ne, džavole, kod mene je sve dobro. Živli, mili moj. Valja se da razbijemo trevu. Da, prije posla. Ajoj. Šta je sad? Zaboravila keksiće. Kakve sad keksiće? Joj, čajne iz inostranstva, znaš kakvi su. Ma ne treba, Brankice, može i bez tih keksića. A ti mene sad moš uptjel, ja keksiće moram donijeti. Protokol. Jebali je keksić. Izgleda, Trto, da od tvog plana neće biti ništa. Mu ništa, sti, ne skiraj. To ona samo hoće da pokaže da nije laka roba. Misliš, ajde, živjeli. Ajde, ide. Joj. Šta je bilo? Presječe me. Jel onako, jel proliv? Izgleda, daj. Idi u WC, ajde. Ne znam, hoću mu stići. Nemojte ništa rad dok ja ne dođem. O, nemoj da brineš, aj požuri. Dragi moj, ne mogu se ja toga privati. Evo, ja i svoje ovce ne čuvam, ja njih zatvorim u voću. Ali to je samo 10 dana dok se ja ne vratim iz banje. Samo 10. A znam ja to, ali velika je to obaveza. Ne daj Bože da se... koja ovca ili janje razboli ili da nestane, pa da ja još moram štetu namirive. Pa nećemo sad ići u krajnost, a plaću solidno. A znam, ali lugar mi je doznačio jednu sekciju. Ja moram sad izlaž drva i šume dok se ne okiša. Ma da. A koga mogu naći, brate mili? Bil Čedo mogu, šta misliš? Kakav on i svoje ne čuva. On uvijek s onom svojom kljakavom nogom švrlja neđe po selu. Boga pita gdje. Da pamjer tamo. Drago, a bogat, jel ti to tražiš nekoga da ti pričuva ovce? Jest, nekoga, za samo 10 dana dok se ne vratim iz banje. E pa, mogo bi naš Mile. Što, šta mu fali, nije težak posao, a platit ćeš mu. Platit, 10 maraka dnevno.
Kakav on, on naše ovce nije čuva da čuva tuđe. Ej, sad tebe, Neđo. Znaš šta, Drago? Ja bi samo da me ne bole koljena, ali ne mogla potrčat za njima. Ali one su blagodatne, mirne. Međutim, da mi je neko muško da to ipak čuva. Sine! Zdravo, mama. Bili mogla piti sad? Biće, sine, biće za tebe pita. Ajde, sjed prvo da se dogovorim nešto s ovim Čikom. Ajde, sjed. Dobar dan, Čiko. Dobar dan. E, sine, slušaj. Ha? Čika Drago traži nekog da mu pričuva ovce 10 dana dok je ubaj. 10 dana, samo. Platit će. Plati. Uuu, teško ćeš ti to naći. Pa nije ni 10 maraka malo. Sine, mogao bi ti, znaš, da pričuvaš samo ovce, da ih pripaziš, da neđe ne odu, da ne odu u šumu, a ti sjediš, ležiš i zaradiš. A, sjedim, ležim, zaradim 10 maraka. I to je 10 dana po 10 maraka, 1000 maraka. Joj, 100 maraka, sine, 100 maraka. Dogovoreno. Dogovoreno, dogovoreno. Ja ću ovce večeras da dotrebam ovde, ja ujutro ode u banju, za 10 dana ja se vratim, ja te pare, ti meni ovce. Dogovoreno. Dogovoreno. Ima da i čuvam ko svoje. Joj, je da svoje čuvao ikad. Aj, čuti. Aj, evo, evo kafa, evo, izvol, Drago. Ajde, ajde, popij. Je, Jelka, idem ja da promijenim gume na auto. Valjda kod ovog Vulka ni zera nije neka velika gužva. Sjed tu, niku ti ne idi. Čovjek samo što nije došao. Ko je najavio dolazak? Onaj hipnotizer. On kad završi posao, ti onda ajde kud hoćeš. Koga si ti pitala da ga dovedeš ovdje u kuću? Šta ja imam koga pitati? Pitala sam samu sebe. Pa kako ti možeš samu sebe da pitaš u mojoj kući? Pa ti nisi normalna ženska glavo. Joj, meni samo jedna stvar nije jasna. Da ti nemaš želju da prestaneš mucati. Da progovoriš normalno ko svi ostali ljudi. Pa pokušaj barem, šta te košta? Jelka, ja sam mislio da ti u toj svojoj glavi imaš bar gram mozga. A ti šuplja ko šuplja mi sirača. Jesam li ti 100 puta rekao, ženo Božja, ovo je trauma iz djetinjstva. To se ne liječi. Ti, ne nadri, ljekari, samo ti džabe uzimaju pare. Ma ja ne žalim dati 200 maraka samo da to uspije, da izliječiš mucanje. No, toliko imam želju da prestaneš da mucaš. Znači ti se mene stidiš. Iz njega. Ma ne stidim se, samo kažem da imam želju i zbog tebe i zbog sebe. Pa ta ti se želja neće ispuniti. E oće, za koji minut kad hipnotizer dođe, vidit ćeš. Taj film nećeš gledati. E oće. E ne nećeš. E oće. E ne nećeš. E oće. E ne nećeš. E vide i tacna plava. Blue, srećo, blue. Kako dobro primjećuješ. Izvolite. Hvala, prijatelju. Izvolite. Ova kava će da nam čučne samo tako. Nego, reste prvo šta ćete popiti ljuto? Pa ništa, evo, dovoljno je kafa prije, ne treba ništa više. Prince, pa nemo što tako. Nešto ljuto mora da čučne. Ja ne pijem, tako da na mene nemoj da računaš. Popite ti i prije. Ništa prije, eto sam malo da posjedimo. Pa srećo, nema što tako, meni je danas rođendan. Pa valjda je u redu meni za čas za ovaj specijalni dan da se popije nešto ljuto, jel tako? Pa dobro, ajde, ako nema što je nešto ljuto, možete li neko vince? Pa, aj dobro, može, čaša vina. Prijo, imam vince vrhunskog, ali kažem vrhunskog kvaliteta, od marke Chardone. Ponovjelka, Chardone. Chardone. E, vidiš, ali brzo kopča. Znaš kom Daniju, moj sinišca, sreća moja, uvijek mi tako nešto pošalje. Me se svaki put ovako stuži kad njega nema za moj rođendan. Ma jebem ti mužove i posoj. Nije mi lako kad ima muža Terenca, prijo moja draga.
Evo vid mene, ja na rođendan kukam. Izvinite, molim vas, nećemo. Idemo, veselo, rođendan, rođendan. Idem po piće. Žao je što Siniša nije tu. Laže. Prodaje nama priču kako pati za muže. Ko da je ne znamo svi. Ko krnja u paru, da ne kažem šta gore. Pa i ti, naruča vino, hoće šardone. Ko zna šta će nam donijeti? Pa šta ću kad je dosad, ako ti jesne gaće, morala sam nešto naručiti. Evo ga. Prijo, samo pola čaše. Ja stvarno ne pijem tog alkohola. Srećo, pa nije ovo alkohol. Ovo je vino vrhunske kvalitete, reće je. Marke? Chardonnay. Chardonnay. Jeste, srećo. E, nemoj meni, meni samo na dnu malo koliko reda radi. A, vidi, nije ko da si otpala od nekoga ko ne voli alkohol. Šta kažeš? Skonto ćeš s vremenom, kažem. Aj srećo, valja se u životu svašta probat ću, šta. E, i ja tako. Dobro mi došle, živle, a meni neka je srećan rođendan. Pa srećan rođendan. Srećan. Či, či. Ajde, komšo. Opa, opa, opa. Evo je. Ajde, komšo. Živio ti me. Živio komšo. Uhu, uhu, uzdravlje. No, dobra. Ja blago tebi, mojko komšo. Ja ti možeš rakiju držat na stolu. Ja ne smijem od one moje tašte. A ljudi moji, na njuši je gdje god da je ostaviš. Ja tu rakiju da uzmem i da zabetoniram u dvorište, ona bi je na njušla. Zloza, alkohol. E vidiš, košo, ja ti problema nemam. Moja Milka ne pije, a Mile, samo zaslav onu slavsku licne. Ma ne pije ni moja jelka, ona samo nekad popije čašu pive, kaže ima u njoj onog vitamina, dobar za kokosu. Moj komšo, ništa gore nema nego kaže žena pije. Nema tu ni žene, ni domaćice, ni kućanice, ni radnika, ni poštenja. To je katastrofa, brate. Da, ima takih primjera. E, pušel sam ova Zorkina. Zorkina, mada da. Za litar rakije možeš dobiti od nje što hoćeš. Upravo si, ti si na nju najmanje bubure rakije potrošio. Ma nisam, komšo. Jednom sam joj sunuo poltre. Komšo, jesi joj bar navršio poltar? Navršio do vrvrške. I onda ja... Ne provjeravam ja tebe, vjerujem. To je to. Ali možeš ti misliti imati takvu za ženu, a? Pa preko nje je više muški prešlo nego preko mosta na Sani u Prijedoru. To je najviše, komšo, one kad popopiju, one se opuste. One su to trombolje. Ma moš, od njih radi šta god hoćeš. E, moj komšu, alkohol ti je zlo i za muškarca, a kamol za ženu. Ajde mi ubijemo to zlo. Ajde ga uništimo. Živio, komšu. Živio. Ja. Oh, Boga mi prio. Lijepo to ovo vino, pravo lijepo i slatko. Ja sam rekla, tu probaš jedan gutaj, odmah ti se traži još. Pa vrhunska kvaliteta. To je Marka, jelka? Chardonnay. Chardonnay, da. Ovo mora da je skupo. Srećo moje, ništa ne pite. Pa znaš ti koliko je to skupo kad to tamo u Francuskoj samo gospođe piju? Mi seljake navikle na rakiju. Nije to, srećo. Hoću ti reći da mi je puna kuća raznih, ja kažem raznih vrsta pića i sad što bi ja štedla pil neku rakiještinu. Danas specijalni dan i pije se specijalno piće. Ajde, živjeli vi meni. Živjela prije. Pijte, srećo, slobodno pijte i ispijte još. Ima puna kuća šardoneta. Ajde, tako. Polako prije. Ajde.
Tako. Uspi. Pa ja ode po još jednu flašcu. Moj prijo, Bog ti dao nama i ovo previše. Pa šta previše, nismo još ni počeli. Pa nije se još ni svo društvo okuplo. Znaš ko će mi doći? Moja kolegica, Keti Mačkica, jedna divna, kažem divna persona. Ma vidit ćeš, upoznaćeš. Joj, Milka, mene je ovo počelo vatiti. Ja bi najrađe išla kući, ako mogne mi otići. Joj, moja jelo i mene izgleda da vata. Lako i njoj nema kondicije. Ja se napijem od dvije čaše rakije ili od jedne pive. Mi, ako nastavimo ovako, mi nećemo znati gdje nam je glava i gdje guzica. Slušaj, jelo, upravo si. Aj mi polako da se dižemo. Izvinit ćemo joj se, pa ćemo ići. Šta? Ajde. Ajde. Može. O, Boga. Šta je bilo? Špiški vam se. Pa česte onda pošla. A, ja, ima puno posla kod kuće, prio. Ima svašta za raditi. Ja moram Čedi ručak postaviti. Sad će doći kući. Neću da čujem ništa o tome. Pa češ ti iće vide kave niste popili. Šardunita niste popili. Pa znaš šta to znači? Ostavljate ni svađu u kuć, ne može tako. A Bog s tobom, prio, kakav svađa u kuć. Pa ti sama živiš, s kim ti svađati u kuć? Price, neću da čujem ni riječi o tome. Majke mi ni riječi o tome. Kako ćete ići kad niste ni sav protokol ispoštovali? Ma, kakav protokol? Lijep. A Boga mi nije ni mali. Jao, mjesto tortu. Pa što ste vi mislili otići za rođendana da niste tortu probale? Joj, šta ste šašale? Dobro, torta može. Ajde, ajde. Sam požur s tortom, prijo. Ubrzaj taj protokol. A? Aću, aću. Ajko, živio. Živio. Nema moje Milke. Gdje je zaglavila volko? A ko, komšo, si sigurno nešto radi. Pa vjerujem ti, vjerujem ti. Ona nikad nestaje. Ona onako teretna uvijek leta, radi. Ja je kažem, nemoj Milke. Nekad, u ponoć, ja nju zovem, ajde Milka, ulozi u kuću, čekaj da završim ovo. Komšo, vrijedna tvoja Milka, vrijedna kokom mrav. A znaš zašto je tvoja Milka najbolja? Zašto? Za to tucati. Šta? Gra. Gra. Gra? Gra. Da, rasprostreš ovako gra i tvoju Milku provaljaš. Đa tamo, đa vamo, nema maune se samo puče, vrca zrnje. Nema take žene nadaleko komšo. Vrijedna i tvoja Jelka. Znaš zašto je ona dobra? Ne. Onako suva. Ne. Za tres šljive. Je. Možeš tri šljivika dnevno da otresaš. Špludera. Jelka, vrijedna, prava žena, prava mati, žvaka. Koliko sam ja puta došao u vaš kuć, nikad je nisam vidio da prostiš da leži. Da. Uvijek nešto radi. Jeste. Ja, ona dođe kod nas, ja kajem, ajde Jelka, sjedi malo s nama. Ona minu dva i odmah ustaje, gdje ćeš, kajem, moram ići dat kravi. Moram ići dat Čuki, moram ići dat Čedi. Da, da, ne, sve to se tako komšo. Ej, ova tvoja Milka, ona nikad kod nas, Milka, nikad kod nas nije došla, a da je sjela. Da. Kako sjede, ko će dignuti sunce, poljubim, treba doći babake da je vazigne. Samo onako s noge na nogu prebaci koju i ode. Da. Tak je s nam žene dobre. Ne, te vaki je žena ko što s naše nema nadal. Evo ja, evo, ako ima ja stavljam glavu napalj nama, sjećmo to torkom. Nema ni dok ne pređeš cestu do Garavaca, sigurno. Nema i ni do Garavaca, aj živio. Živio ti. Prave žene. Dobar dan. Dobar dan. Zašto ste čovjeku stavili selotep na usta? Pa morali smo da se ne posvađamo, znate. Da se svađate sa čovjekom koji spava? Ma ne, doktor, nego između sebe da se ne posvađamo. A,
ne razumijem. Pa, nema veze što ti to ne razumiješ, doktore, sam ti njega probudi. Ajde. Aha. Dobro. Samo sačekajte malo. Pa doktore, nije on prelađen da ga pregledaš. Samo ga probudi, spava. Ma šuti, Milka, što ti znaš o doktoru, nisi doktor, ne? Ovo je sve dobro. Ne! A što? To što ste učinili, to je potpuno nehumano. Mogli ste ugušiti čovjeka. E, sad smo ga najebali. Ja se zovem Čedo, moja žena se zove Jelka. Ja, baš lijepo priča. Lijepo priča, doktore, dok ne počne da priča gluposti. Ja, gospođo, molim vas, donesite mi malu čašicu sirćeta i veliku čašu rakije. Evo, molim vas. Evo, sad ću. Pa, rekla sam ja da treba rakije, ali sam se onda predomislila da ne kažu hoće baba da se napije. Dobro, aj razumijem da ćete mu dati da popije čašicu rakije, ali šta ćete sa sirćetom? Sad ćete vidjeti, ajde, molim vas, nemojte da budete toliko nestrpljivi. Evo, doktore, rakija, ovo je sirće. E, hvala vam puno. Znate šta, smrzao sam se. Živjeli! Pravo je dobra. Hvala vam puno. Da nemate slučajno za prodati. Doktore, nasuću vam litru rakije kad pođete, samo mi Čedu probudite. E, hvala vam, puno vam hvala. Čeri, mogla si meni nasuti da čovjek ne pije sam. Mama, dosta i tebe, pa nemoj sad da tražiš rakiju. Prvo Čedo da se probudi. Ja se zovem Čedo, moja žena se zove Jelka. Za sad je dobro, ne priča ništa drugo. Znate šta, dobar je. Jako je dobar. Gledajte sad. Sad ćemo ga buditi. Kako smo ovo gogovno stavili po podnos? Joj, dragi moj, Čedo, probudio se! Nisi se ti nama komšija naš vratio. Ej, sad možemo biti mirni. Jeste. Ljudi, pogledaj ovaj narod ovdje, šta je ovo? Šta se je dogodilo? Pa svašta se, zete, dogodilo i događalo, znaš. Ništa se nije dogodilo. Ništa, mama nakon nešto priča. A šta će do doktor Čečetović tu, ko je bolestan? Niko nije bolestan. Polako, ispričat ćemo ti sve dok dođeš sebi. Ljudi, da vam kažem, nešto me boli glava. Sad sam neki ođe buđu, k'o da sam bio u bubnju. Pa buboš ti svašta, zeta. Ojoj, šta si bubo? Šta priča baba? Ništa, Danica to onako... Nego, komšo, rec ti men kak ti sad osjećaš i sjećaš se čega? Da, sjećam se. Čega se sjećaš? Pa se sjećam se kako sam, ovako kada sam nešto letio ovako i dozgo i sve vi vidio. A šta si to vidio, gospodine Čedo? Pa vi vidio sebe, idem nekim putem. Idem putem. Kad odjednom zečica. Uvatio zečicu. Aha, prođem ja, nastavim. A kad ono mlađenka čolina. U šumat. I šume ide ko komšone neđo. Nosi volkački ražanj i čeđelja ga. Hoće da natakne mlađenku čolinu. A pored Milka broji. Pa, pare. Ja ovo više ne zna slušam. Evo ga, opet je počeo. A kad odi... ova zečica pretvori se u moju jelku. Evo ga, opet počinje. Bježmo, Jelka, sva što će on još reći. A baba, u nekoj kafani, inaš nešto. Čeda, zašto svi oni bježe? Po bojima nemam, moj doktore, poludili. Ajde, živio ti meni dobri moj Čedomir. Živi ti meni bio dobri moj do doktore. Sirće! Čedo! Ej! E, zdravo, Jelka. Neđo, ti si. A, gdje ti je komšu Čeda? E, tu je bio, sad ga zovem, ne znam gdje ode. Znaš njega, samo se izgubi.
A jesi ga nešto treba? Jesam, evo, da mu vratim ove makaze za živicu, ja pošišao pa da vratim. Spusti tu, ajde sjedi ako hoćeš. Ajde, mogu malo. Sjedi, sad će on doći. Treba mi da ga pričkam, da se dogovorimo, treba će mi za večeras. Aha, hoćeš kavu da popim? Ma ne, kavu ne odgovaram sad, ne. Šta je ovo? Ma to ja Čedi napravila limunadu, hoćeš i tebi da napravim jednu? E, uzet ću ja ovu. Nemoj tu! Ima puno šećera. Neka popće ja ovu, da se ne ugrija, ti Čed naprav novu. Jadna sam. Šta je, jel te nešto žignu? Ma nije, nako ja nešto. A jo, brate, jeste dobro, limunada nije me ovako ništa dobro osvježilo ko... E, Neđo? Nema Čede, aj ti kući, reću ja njemu da dođe kod tebe. Neka, ostat ću ja ovdje da ga pričekam. Imam ja vremena, ništa sad ne moram kod kuće raditi. Tražit ćete Milka. Ma kaka Milka? Milka ošla kod Vidosave. Što kod Vidosave? Da nije da je nešto gata? Ma kak je gata, onako nešto ošlo. Znaš da Vidosava ne zna, vola u Gojicu u Bosti. Ajoj, jesmi ovako lijepo nekako kroz tijelo, evo, ko neka vatra ide. Ajoj, ko da sam popio litar vina, ne čašu limunade. Znaš šta, Neđo? Kakva vrućina. Neđo, aj kući. Reći ja Čeda dođe večeras, svi se dogovorite to što imate. Neka. Ostat ću ovdje s tobom, pa da se nas dvoje nešto dogovorimo. Mogla bi ti meni pripomoći, a ja tebi. A jesi dobra. Neđo. Jesi dobra. Neđo, stani, Neđo. Jelka. Nedeljko. Jelka. Neđo. Ne. Jelka. Šta sam to, pano? Čuje, ko to napast tvoje moju čev? O, so ću ti ja pokazati tvoga Boga, znaš? Ne reći ja tebe, Čedi, samo da znaš, bezobraznik jedan, šta radiš? Sram te bilo, reći ja tebe Milki. Ćuti, mama. Šta? Ćuti. Sve je u redu. Šta je? Šta je u redu? Šta je u redu? Pa vidiš da te napoštuje, džubri jedno bezobrazno. Šta je u redu? Sve ću ti objasniti, samo nikom ništa ne govori. Oma, jel ti nešto imaš njim? Mama, draga, nemam ništa. Ne mogu ti sad objašnjavati. Kad završim sam ovaj posao, onda ću ti sve reći. Ti si meni sad sumnjiva. Mama, rekla sam da ću ti reći sve, kad samo završim ovaj posao. Ajde u kuću, molim te. Ahar, more ću ja Čedi, nema Boga, da ja ne kažem. Nemoj, sram, mama, ako Boga ti... Imamo zabraznik jedan! Oj, crna Jelka, šta uradi? Ajde, Jelka, ajde, si. Stavljaj, meći, sipaj. Evo. Jelka! Jel ti, tebi nešto ovdje se smrdi, jesi ti nešto palila? Ma palila ja neko smeće. Aha. Evo ka, uzmi šećer. E, znaš šta sam ja mislila danas da uradimo? Da zagradimo onaj tor ovcama, da ne idu tuđe. Zagradit ću se sutra, preko sutra ima vremena. Moram sad prepraviti sliku, moram babinu glavu izbaciti iz činije. Kakvu glavu, kakvu činiju? Glavu tvoje matere, ženo Božja, moram je pretvoriti tamo u čičini, moram je prepraviti u neku, šta znam, dinju, bostan, mi si račun. Ma šta buncaš glavu pretvoriti u bostan, ja ne razumijem. Ženo Božja, kad sam slikao to tvoju mater, ja završio samo glavu i ti došla i nju odvedela i onda sam ja tu glavu strpao u mrtvu prirodu, učinio sa voćem i sad to moram prepraviti. Oho! Ko ide? Ma mladen! Ej, mladene! Dobro jutro, Čedomire, evo mene kod vas. Dobro jutro, izvoli, sjedaj, čekajte kafa, izvoli. Ne bi kafe, za mene je vrijeme novac. A pa to za vas, biznismene, mi umjetnici smo drugo. Čedo, sinoć sam kontaktirao
neke ljude koji vole naivu. Aha. Imam jednog zainteresovanog za one vaše tri slike. Joj, gospodine Mladene, samo ja nisam stigao onu babinu glavu prepraviti tu na naranđu, didinju. Ne, ništa ne prepravljaj, samo donesi. Donesi. Svaka čast, idem. Evo, odmah. E, čekaj, Čedo, nemoj ići po slike. Što? Pa nemoj ići po slike. Pa šta se bojiš, sjed tu s čovjekom, neće ti ništa, ponud ga nekim pipićem. I jesi mi neka, evo, sad ću ja, Mladene. Ja ti htjela reći samo da ni... Eno ga, de. Hoćete vi kavu? Ne, ne, hvala, ne bi. Eto, ja sam pitala, pa sad... Gospođo, vaš Čedo je vrlo interesantan umjetnik, vjerujte. Da, jest, jest. Eto, ode, a ne rekoh mu koliko sam novca mogao izvući za one njegove tri slike, a izvukoh samo 500 maraka. Možda mu to bude malo, a? Ne rekoh mu ništa. Jelka, gdje su moje slike? Pa šta znam, tamo gdje si ostavi. Ostavio ih u hodnik. Pa ja ne znam, nisam ništa dirala. Odo ja, imam nekog posla. Ček, stander malo. Šta si ti tamo palila? Palila sam svašta. Šta svašta, Jelka, nisi va valjda. Idi, vidi. Sačekajte samo malo, gospodine, mladene, Jelka, ne vrdaj. To si ti, komšija. Dobar dan, komšince. Dobar dan, komšija. Komšince, primi moje sa učešće. Hvala, dobro, komšija. Pa, ne moramo baš toliko. Hajde, sjeći, molim. Komšince, žurim, ali sješću kratko. Ajde, malo. Što ti dobro crcrnina, što stoji, trebuje đuro i pije. Joj, komši, ja ti. Ajde, sjedi, jesi za jednu rakiju, može? Može rakija. A kafa? Ne bi kakave, žurim, rakija moja. Može, evo, sad ću. Ajmo, komšince, jednu za pokoj do duše. Ah, valja se. Šta ćeš? Neka, pa idi redi da se prospeti. Šta ćeš, moj komšija? Dva možda najpreživi, ovaj treći nije. Svidla ti moje komšince. Takav je život. Na, a što je, svi ti što je to bila ljudina. Njega je tri puta deralo da bi ga utuklo, a ovdje u selu ima neki gnjecova, jače prne, nama umre. Nema džuđuka, ljudina bi bio, hajde, neka mu je... A sjećam ga se, moja komšica ovdje sjedi na ovome balkonu, na koji da iskraj večio sam mi tu, pa naiđemo. Bio duša, ljudska, stvarno duša. Onda, sjećaš ono kad sam ga ja ono čuo, kad si išla nešto u ugrad, pa ja njega ranim. A on usisava ranu, ko kraher usisivač prašinu. Pa sjećam se onda isto ono kad je moju Jelku i neđenu mi Milku uvatio za guzicu. Bože, komšija, kad je to bilo? Ja ne znam za to. A nisam ja tebi čeo za to pripričati. A šta sad, uvatio. Ako čovjek što slagira nije uštrojen, aj ne neka je. Šta fali? Malo se ova moja Jelka ko ljutla, a Milka i nije. A ja kažem, šta si imate ljuti? Imate teto, tolke guguš černe, ne bi vam i gladan čuku oglado za dva dana. Nek pipne čovjek, malo, pa ne bi se ni džuro ljutio da ja pipnem i Ivanku. Jel tako, mi smo ko komšije, brate, sa svoji smo... Gdje dijelimo sve, jel' to tako? Jes, tako je, komšija. Vidiš ti, Đure, joj, Đuro, ko bi rekao da je on takav bio? Komšince, što je bio, bi bio je. Pipo, čao, gotovo. Ne, od pokojniku, brate, se sve najljepše. Nego, kaži ti meni, jel' sutra sa Sarana? Jeste, sutra je. On je sebi grobnicu već izgradio davno, tako da... Samo treba da obavimo i eto, to je to, moj komšija. Komšince, od ovog trenutka do ga nerknemo do dolje, sve prepuštaj me meni. Imam da sve bude po protokolu, što rekla komšinca Branka. Nemoj se ti, komšija, oko toga, mislim, ne treba.
A i komšija Trto obiću da će on pomoći, kaže, sve će on to riješiti. Ko? Trto riješiti? Ko komšince? Ma što će Trto to riješiti? Pa on ne mogu ti ticu sa ranta, kamo nokog čovjeka, laže ko pas. Pusti tome meni, ko komšince. Ja sam u vojsci bio za zaduži za sarane. Ja sam saranjivo jednog starog titnog generala. Ja njega podbezivu. Što nema samo ko kočice popucaju. Hoće onda nešto ka kaže. Ma nema ja za tego. Samo meni popusti. Joj, Bože, komšija. Pa ne znam sad šta bi. Pa ništa, ajde onda ja ću njemu reći da ćeš ti to meni pomoći sve, da on nema ništa oko toga. Jedino može govor napisati. Kakav govor? Pa govor, to oproštajno pismo, jel, kako li se zoveš? Šta ja znam, moj komšija. Šta ima on da propiše oproštajno pismo? Ja sam predsjednik sa savjeta, mjesto je za zajednice, to je moja dužnost. Pa ne znam, on obećao da će... Pa šta njemu sad da kaže? Pa kaži mu nekde u pizda u maternu, u stvari, kaži mu, brate, da ne dolazi. On kakav je budala, pokvarit će čovjek sa saran. Bože, komšija, pa kako će tako, ne mogu čovjeku reći da ne dolazi. Mislim, stvarno, nema smisla. Nego, ništa, reći ću ja njemu da ćeš ti meni pomoći. Da ćeš ti to sve riješiti, može? Može, komšnice, on negdje dođe, a ja za sve pobrinuti. Ja ću obavijesti popa, pozvaću čitavo sa selo. Komšnice, ima da to bude sa sarana, pa parek sa selans, ma ima na kraju da zapjevamo i kokolo za zaigramo. Da... Pa sad komšnja, nećemo pretjerivati. Da kažem da će sve biti po propisu, ništa se ne brini. Živla. Hvala, živio komšnja. Čedo, pa što ti sjede na moje mjesto? Pa šta, fali, nije gujica zarazna ovdje, se rezervisala mi mjesto. Aj, dobro. Aj, samo nešto ko komplikuje. Izvoli, babako, rakica za tebe. O, jedna rakica za mene. Aj, živla ti mene. Aj. Živio, zete. Dobra? Jes dobra. Jelka, što si to stavila ovdje na sunce? Što fali? Pobogu, brate, to uče od ozgovu u glavu, prokvamim mozak. Meni ništa, se sunčam. Pa jes, brate, meni ne odgovara tuče. Upravo je, baba, ajmo mi sto prenijeti tamo. E, nemoj sto sad pomjerati. Ajde, šta treba da možda ni dobijem. Baba, vataj tatacnu, ajde. Ti tatacnu, ja ću sto, ti Jelka, vataj sto stolce. Čekaj, mama, ja ću tacnu. Nemoj, aj ti nos stolce, ne mogu ja vuć stolce. Ajmo, brate, ovdje, ulala, dobnu kolju ljudi. Ajde, daj stolcu, e tako, ajde. Tako. Aj ti, babako, da mi rknemo ovu rakiju do kraja. Čekaj, mama, jesi ti ovo okretala? Po što ja znam? Jelka, šta radiš, šta vrtiš tu tacnu ko volan od papa, šta ti je? Pa ne znam kako su bile poredane ove šolje. Pa što ima veze kako je bilo, niko nije pio. Ajde, zete, sipaj još jedna. Dosta je, baba, jedna, ne može više. Jedna, dvije, ajde, bogati, pa šta ima veze? Kod tebe, baba, nema ništa konkretno. Uvijek daj, jedna, dvije, tri, pet, šest, sedam, osam, devedeset. Aj, baba, još pomalo, aj. Šta ste ćer tako zamislila? Ajde, pij tu kavu. Ništa, nešto onako. Ajde. Šta je tebi, Jelka? Šta si ti za jedan popurla? Neka me vrućina spopala. Čerko, pa da nije tebi klimaks, pa to je tebi rano. To je za mene. Za tebe? Pa tebe to baba drmlo ima 45 godina. Zete, dragi, sam da znaš, nisam ja toliko star. Pa niste, tako, jes babako. Čedo? Jelka. Ajde sa mnom u sobu. Kakvu sobu? Šta ti je, žena Božja? U našu sobu. Što ćemo u sobu? Ajde. Jelka, što sad ti je mater nas gleda? Ajmo u sobu. Znaš šta se radi u sobi? Jel tebi nešto, jel te boli? Prije će biti da je svrst u svrbi. Što sad ti je, ženo, Božja? Ajde, čeda s Jelkicom u sobu. Ma ne... Jelka, ajde, kakva soba u sreda? Jelka, ajde. Šta ti je, ženo? Pusti me. Jelka! Bože! Jelka! Pa šta je ovoj mojoj čeri? Jelka, pusti, aj, aj, aj! Jelka! Jelka!
Jelka, si skaš sa mene! Jelka! Jelka, ba, ba, ba! Jelka! Jelka, bo, to ubio si sa satrame! Je, Jelka, šta to ti? Jelka! Jelka, skaš sa mene, baba! Baba, spas, spas, avaj! Je, Jelka! Je, Jelka! Jel to od kave? O, kako meni? Ništa.